Ahlan wa sahlan. Tako bi vam na arapskom poželeli dobrodošlicu na Dubai Air Show. 110 godina od prvog uspešnog leta, evo gde smo, pravo u budućnosti. Avioni i milioni koji se mere u milijardama i mesto za svetske premijere. Ako ste vodeći igrač na svetskom nebu ili to tek želite da postanete, onda se pobrinete da budete upravo ovde na Air Show u Dubaju. Sve ono što vidimo ovde praktično je okvir onoga kako će avioindustrija izgledati u narednoj godini. A tu su i cifre. Prvi dan sajma ostvaren je obrt od 200 milijardi dolara. To je više od 17 godišnjih budžeta cele Srbije. U Dubaju u ciframa bi izgledao ovako. 1000 izlagača, više od 60.000 posetilaca koji su ovde došli da sklope neki unosan posao i 1500 mojih kolega iz čitavog sveta. I naravno da smo bili na pravom mestu u pravo vreme, da snimimo prvog čoveka Dubaija i premijera Emirata, koga je malte ne nemoguće snimiti osim na zvaničnim konferencijama. Naravno da je poseta vladara Dubaija šejka Mohameda Al Maktuma bila strogo čuvana tajna. Međutim, mi smo imali sreću da ga ispratimo na put do aviona Fly Dubaija, gde je prvi imao tu čast da vidi biznis klasu. I kada nam se činilo da smo videli skoro sve, bukvalno iz pustinje, a toga se sretite kada vas uhvati blaga peščana oluja.